se ovog vikenda, jeli, zbog seminara koji se naziva pod nazivom Paradoks učeništva. Imamo tri teme koje bi ja volio da pokrijemo. Prva tema je spoznaja Hrista. O tome ćemo govoriti večeras. Imaćemo sutra priliku da razmišljamo o tome kako da spoznamo sebe, to će biti posljednja tema, ali i također spoznaja carstva u prepodnevnim časovima. Vi ćete izviniti ako ja govorim nepovezano, nisam mogao da verujem da će 3 sata razlike ostaviti tako veliki uticaj na mene. Znači, otprilike sada je, koliko je sada sati, sada je 10:30, pola 11 i nikad nisam propovedao u pola 11 uveče. Evo sad je prilika. Ja ću se ići dole i onda možemo da budemo bliži. Evo, u narednih nekoliko minuta voleo bi da se upoznamo sa seminarom, samo da vidimo kako će ovo da radi, Saša. Da li će da radi? Ok, radi, hvala. Znači, nekoliko reči o ovom seminaru i ove tri teme i onda možemo da počnemo sa proučavanjem naše prve teme. Znači, glavni naslov je Paradoks učeništva, tri teme, spoznaja Hrista, spoznaja carstva i spoznaja sebe. Odakle ideja da govorimo ove tri teme? Mi ćemo govoriti o karakterizaciji učenika iz Evanđelja po Marku i ove tri teme su glavne teme u Evanđelju po Marku. Dakle, u Evanđelju po Marku postoje tri teme. Hristologija, ko je Isus Hristos, spoznaja Hrista. Druga tema je spoznaja Božijeg carstva i zato što će naša tema druga biti spoznaja carstva. I treća tema je spoznaja sebe ili treća tema je o učeništvu i o tome ćemo govoriti sutra popodne u 2:30. I ove tri teme su prisutne u Evanđelju po Marku, ali su također očigledne i strukture Evanđelja po Marku. U Evanđelju po Marku, kao što vidite, imate tri glavna dela. Prvi deo govori o Hristovoj službi u Galileji. Drugi deo govori o njegovom putu iz Galileje ka Jerusalimu. I treći deo govori o službi u Jerusalimu. I u ova tri dela imate tri teme. Spoznaja Hrista, spoznaja carstva i spoznaja sebe. E sad, strukturološki gledano, ovo je vrlo interesantno. Ova tri dela se dele na druga tri dela. Znači, svaki od ova tri dela ima tri dela i svaki od ta tri dela ima tri dela. Znači, struktura Evanđelja po Marku je u znaku broja tri. I vidite, prvi deo, služba u Galileji, imate tri glavne stvari, tri scene u čamcu. Drugi deo, tri puta Isus kaže, ja idem da stradam, ja idem da stradam, ja idem da stradam. I u trećem delu imate ponovo tri teme, a to je hapšenje Hrista, suđenje Hrista i raspeće Isusa Hrista. I mi ćemo danas da govorimo iz ovoga prvog dela, služba u Galileji, spoznaje Hrista, jel tako? Sutra ujutro iz drugog dela, spoznaje carstva, i sutra popodne iz trećeg dela, spoznaja sebe. U suštini, ko od vas voli Evanđelje po Marku? Neko ima da baš voli posebno da čita od svih Evanđelja Evanđelje po Marku. Da sam jevrejn, vi bi voleli da ste jevrejn. Ali dobro, da, njima je pisano, ali ako niko ne podiže ruku, to znači da volite da čitate sva četiri Evanđelja. Evo, ima par osoba koji baš posebno vole Marka. Ja bih voleo da na ova pitanja, spoznaja Hrista, spoznaja carstva i spoznaja sebe, odgovorimo tako što ćemo proučavati o učenicima. Mi ćemo ovog vikenda, ja bih voleo da otvorimo Evanđelje po Marku i da proučavamo učenike. Karakter učenika. Kako ćemo proučavati o karakteru učenika? Kako znamo kakvi su to učenici bili? Na osnovu onoga što su oni rekli, na osnovu onoga što su oni radili, na osnovu onoga kako je Isus rekao kakav je njihov karakter, na osnovu toga što je Marko rekao o njihovom karakteru, kako mi znamo sebe, između sebe, kako se poznajemo? Po onome što govorimo i po onome što činimo. I tako je Marko oslikao karakter učenika. Sad jedna stvar koja je interesantna. Evanđelje po Marku je napisao Marko. Vrlo jednostavna stvar, jel, zato se i zove tako. Međutim, Marko, je li bio Marko apostol ili nije bio apostol? Marko nije bio apostol. I najverovatnije se smatra da je Marko čuo priču od Petra. Zašto? Zato što u Evanđelju po Marku vi nemate jedan moment da predahnete
Isus ide iz jednog mesta u drugo mesto, non stop se nešto dešava, zato ja volim posebno evanđelje po Marku. Vrlo dinamično evanđelje, Isus je non stop u nekom pokretu. I jako mnogo ironije, jako mnogo paradoksa, jako mnogo komedije u Marku i mi ćemo moći već večeras da vidimo kako Marko na ironičan način oslikava učenike. Zašto je ovo značajno? Zato što su učenici opisani malo drugačije u evanđelju po Marku. U drugim evanđeljima imate poprilično lepu sliku o učenicima. U evanđelju po Marku imate, zato sam i nazvao naslov ovog seminara je paradoks učeništva, zato što u evanđelju po Marku učenici nisu opisani kao učenici. Prva tema, sledbenici koji su slepi i gluvonemi. Pa da li može biti sledbenik neko ko sledi, a da je slep? Može. Jako teško. Da je slep i da je gluv i da ne može da govori, a on se zove sledbenik. I Marko je najverovatnije bio tako odvažan da opiše učenike na ovaj način zato što nije bio u njihovom krugu. On je bio out. On nije bio u krugu, u krugu učenika. I on se nije se libio da oslika učenike na način na koji ih je on oslikao. Zašto je ova tema značajna i krećemo na prvi tekst? Pa zato što smo mi zadnje tromeseče proučavamo o učeništvu, zato što smo mi učenici, zato što mi smo ti koji sledimo Hrista i mi ćemo proučavanjem Evanđelja po Marku moći da vidimo kako su prvi učenici, sledbenici sledili Isusa Hrista. I moćemo da vidimo gde su oni bili dobri, gde su oni bili loši i šta mi možemo u našem životu da učinimo kako bi bili pravi sledbenici Isusa Hrista. Marko, kada piše ovo evanđelje, on želi da se mi poistovetimo sa učenicima. Znate, kad gledate neki film, na primjer, i onda imate jednog junaka i vi se poistovetite s tim junakom. I sad, kad se film završi, vaše raspoloženje zavisi od toga kako je taj junak prošao. Znate, kad se stavite u cipele i vi sad hoćete da on pobedi na kraju. Evanđelje po Marku je tako napisano. Marko želi da se mi poistovetimo sa učenicima. I naše raspoloženje na kraju evanđelja, kada ga završimo sa čitanjem, bit će u zavisnosti od toga kako su učenici uspeli da budu ono na šta su pozvani. Idemo na prvu temu. Spoznaja Hrista, paradoks sledbenika koji su slepi i gluvi. Čitamo prvi deo evanđelja po Marku i imamo tri glavne scene. Prva scena Marko 1, poglavlje, druga scena Marko 3 i treća scena Marko 6. To je sve što ćemo večeras da radimo. I to su tri scene u čamcu. Da li je u Kaliforniji popularno pecanje? Saša, nisam te pitao. U Ontariju je glavna stvar, broj jedan, morate da znate da pecate i oni su uložili veliki napor da pastora nauče da pecaju i mi smo imali nekoliko, ja sam imao nekoliko scena u čamcu u posljednje dve godine. Pričat ću vam malo o tome kasnije. Je li ovde popularno pecanje? Da, da. Kažu da pecaroši trebaju da imaju vremena. Ali kažu oni koji pecaju ribe da oni to jako vole, pa oni nađu vreme za to. Ja. U svakom slučaju, imamo u evanđelju po Marku opisane tri scene u čamcu. Pre toga imamo tri preliminarne scene gde Isus poziva učenike. I hajde da vidimo. Ovde, ne znam da li možete da pratite na ekranima, u prvoj sceni kaže da je Isus došao u Galileju i da je on propovedao. I propovedao šta? Da se pokaju ljudi. I propovedao je da trebaju da veruju u njega i rekao je, pozvao je četvoricu učenika, hajdete za mnom. To je prva scena učenicima. Učenici su pozvani da slede Isusa Hrista. Druga scena, Marko 3:7-19, Isus uspostavlja dvanaestoricu. I šta im kaže? On ih uspostavlja da oni budu sa njim, da propovedaju, da isceljuju i da isteruju demone. Jel' tako? I to je druga scena o učenicima. Znači, druga stvar koju učimo o učenicima, oni su pozvani da propovedaju, da isceljuju i da teraju demone iz ljudi. Egzorcizam. Treća scena. Govorimo o preliminarnim scenama. Treća scena gde se govori o učenicima je Marko 6:1-13 i tu imamo prvi izveštaj kako su učenici izvršili zadatak. I znate šta kaže Marko? Učenici su šta? Propovedali. O čemu, pogodite? Pokajte se. Zašto?
Zato što Isus propovedao pokajte se, oni propovedaju pokajte se. I oni su šta još radili? Isceljivali su ljude i radili su egzorcizam, izbacivali su demone iz ljudi. Zaključak na osnovu ove tri preliminarne scene jeste sledeće. Pogledajte, Isus je propovedao, oni šta? Propovedaju. Isus je rekao pokajte se, oni šta? Propovedaju pokajte se. Isus je rekao da oni trebaju da isceljuju i oni šta? Isceljuju. Isus je rekao da oni trebaju da teraju demone i oni teraju demone. Kakvi su učenici? Na osnovu ovog. Jako dobri. Prve tri preliminarne scene govore nam da su učenici opisani u jako dobrom svetlu. Šte što je Isus rekao, oni rade. Isceljivanje, isceljivanje. Egzorcizam, egzorcizam. Isus govori pokajte se, oni govore pokajte se. Odlično. I u tih prvih šest poglavlja vi vidite da ljudi napadaju učenike Isusa Hrista, Isus ih brani. Oni dolaze kod Isusa, pitaju, kaže, majka je došla tvoja sa braćom, kaže, oni su moja majka i moja braća. Zamislite, znači, fantastičan opis učenika. I imate scenu u četvrtom poglavlju gde Isus kaže, vama je otkriveno, vi razumete, ali drugi, ovi oko mene, oni ne razumeju. Znači, u prvih šest poglavlja učenici su fantastični. Učenici su opisani u dobrom svetlu. Međutim, imate dva zloćudna znaka koji na neki način kvare ovu sliku. Vi kad čitate prvih šest poglavlja, super ste oduševljeni, mi želimo da budemo učenici, učenici su dobri, želimo da sledimo njihov primer, međutim, dva zloćudna znaka. Prvi zloćudni znak jeste u trećem poglavlju, 19. stihu, kada Isus kaže, dvanaestoricu je izabrao, ali jedan je bio Juda, i kaže, on će da ga izda. Kao! I sad to nam je pokvarilo sve, znate, mi smo zadovoljni u prvih šest poglavlja, to su oni, oni će da ga slede, dobro će da ga slede, međutim, naznaka katastrofe. Jedan od njih koji treba da ga sledi će da ga izda. I Marko 4.13, tu Isus daje također još jednu naznaku da učenici će imati problem i hajde da pročitamo Marko 4.13 i reče im, zar vi ne razumete ove priče? Kako ćete bilo koju drugu priču razumeti? I kaže Isus, problem sa razumevanjem kod učenika. E sad, taj zloćudni znak da će se nešto loše dogoditi sa učenicima dostiže ne svoj vrhunac, ali potpuni rasplet u tri scene u čamcu. I tri scene u čamcu su opisane u Marku 4. poglavlju, druga u 6. poglavlju i treća u 8. poglavlju. Voleo bih malo da se prisetimo tih scena. Vi se dobro sećate tih scena u čamcu, je li tako? Pazite, prva i druga scena su paralelne zbog čega? I u prvoj i drugoj sceni imate buru, ogromna bura, oluja u čamcu i Isus je tu. I reakcija učenika. Treća scena i druga scena su povezane sa tim zato što imate hranjenje gladnih i onda ide scena u čamcu. Onda ponovo hranjenje gladnih i idu u čamac. Znači ove scene su povezane. Teolozi koji proučavaju strukturu Evanđelja po Marku kažu da su to u tom prvom delu tri glavne scene, scene u čamcu. I hajde da razmišljamo malo o njima. Prva scena se dešava u 4. poglavlju, hajde otvorite ako želite da pratite sa mnom, 4. poglavlje 35 do 41. 35 do 41. Prva scena, vi znate da je nastala bura, Isus je u čamcu, učenici su, ne želim da čitam tekst, vi ga dobro znate, učenici su se uplašili i Isus spava. I oni kažu, učitelju, zar ti ne mariš što mi ginemo? I Isus se probudio i kaže, ćuti, prestani, buri, i šta kaže učenicima? Kažeš, zašto ste tako strašljivi, kako nemate vere? I uplašiše se vrlo i govorahu jedan drugome, sad zapazite, ovo je jako važno, govorahu jedan drugome, ko je ovaj, dakle, da ga i vetar i more slušaju? Ko je ovaj? 41. stih, jako važan detalj koji ćemo razraditi kasnije.
Nakon toga ide druga scena u čamcu, Marko 6, 45 do 62. Marko 6. Otvorit ćemo. Druga scena u čamcu, 45 do 52. Ova scena, ja sećate ovoga, oni su bili na jednom mestu, Isus je nahranio mnoštvo. Isus ostaje, ali njih šalje da idu na drugu stranu Genezaretskog jezera. I ponovo bura. A Isus se moli i kaže, video ih je u molitvi da su oni u problemu. I on kreće i dolazi, ide po vodi. Pazite, ovo je druga uzastupna scena da su oni u čamcu. I drugi put je ponovo bura. I on ide. I kaže tekst, išćadijaše da ih prođe. Jeste nekad razmišljali zašto Isus sad ide k njima i hteo da ih prođe? Vidite, na grčkom tekstu taj izraz da je hteo da prođe pored, ako poredite u Starom Zavetu, proći pored, to znači u Starom Zavetu pokazati slavu. Jer je pored Mojsija prošao Bog i pokazao slavu. I pored Ilije prošao Bog i u tihom glasu mu rekao i pokazao slavu. Isus, na grčkom tekstu kada čitamo, želi ne da prođe pored njih i sad da on ode negde drugde, no on želi da im pokaže slavu ko je on. Međutim, šta se dešava? U 48. stihu mi čitamo u 49. stihu, a oni vidjevši ga, gde ide po moru, mišljahu da je utvara i povikaše. 50. stih, jer ga svi vidješe i poplašiše se. I odmah progovori s njima i reče im, ne bojte se, ja sam, ne plašite se. I uđe k njima u lađu i utoli vjetar i vrlo se uplašiše. I divljahu se, jer ih ne naučiše hlebovi, jer se biješe njihovo srce otvrdnjelo. E sad, hajde uporedimo ova dva događaja. Prvi put, oluja, uplašili su se. Ja sam imao par scena u čamcu, u Ontariju. Išli smo da slavimo Brankov rođendan. Branko, izvini, molim te. I skupilo se čitavo verništvo koje idu na pecanje i kažu, pastore, ajde ideš ti. Ideš ti s nama i kažu ljudi, kaže, nikad se toliko ljudi nije skupilo. I mi odemo tamo, a jedan naš brat koji stalno ide na pecanje, ovako nazad, kaže, neće biti dobro. Temperatura se samo spušta. Zima, mi idemo u oktobru, počne da pada kiša. Čovjek nam iznajmljuje čamac, mi kažemo, nema veze, idemo. Mi otišli, počeli talas i počela da pada kiša. Pokisli smo kao miševi, preživeli pravi brodolom. Kažu ljudi koji su bili na kampovanju sa našom crkvom u Torontu na leto, da su doživjeli još veći brodolom. Kaže da se nebo spustilo do vode. Kaže mi jedan brat, dobri iz naše crkve, Zlatan, kaže, ja sam odrastao na vodi, kaže, ali kad sam to doživio, ja sam mislio da sam gotov. Nije lako, znate, na vodi oluja. Nije ni njima bilo lako, prvi put. Ali ne mogu da razumijem zašto su drugi put imali problem. Prvi put, strašivi, ok. Nisu imali veru, ok. Nisu znali ko je Isus, ok. Ali drugi put, vidite kako Marko stavlja, odmah pored te scene, još jednu scenu. A oni, opet, plašivi, nemaju veru. Isus želi da im pokaže slavu, a oni kažu, utvara! Preplašili se. I onda kaže Marko, ja volim kod Marka sarkazam, kažu oni, kaže Marko, kaže, i divljahu se. Sad mi mislimo, to je dobro. Pa nije dobro. Zato što Marko kaže, oni su do tad trebali da znaju da Isus Hristos može da utiša buru, jer su već jednom doživeli. Isus utiša buru, a oni se dive. 1 + 1 = 2. Wow, 2! Razumijete? Toliko normalna stvar. Oni su to trebali da podrazumevaju, pa normalno da će Isus da utiša buru. Ali oni su se divili. Zašto su oni morali da budu iznenađeni sa činjenicom da Isus utišava buru? Ako su znali da je on Bog, ako su znali da je on već jednom utišao buru, ali oni su se divili. Njima je to bilo, wow, oduševili su se. I onda ide treća scena na čamcu. I ove zadnje dve scene na čamcu se dešavaju posle hranjenja mnoštva. Sad pazite, ovo je jako važan detalj. Isus hrani prvo 5000 ljudi. Ide scena,
bura i oni se plaše. I onda Isus hrani ponovo 4000 ljudi i ide treća scena u čamcu. Zašto je sad ovo važno? Zato što posle hranjenja 4000 ljudi ide scena u čamcu i Marko kaže sljedeće. 8. poglavlje, 14. stih. I zaboraviše učenici njegovi uzeti hleba. Jako važno. Nisu uzeli hleb. I nemahu sa sobom u lađi do šta? Do jedan hleb. Jednu veknu hleba. I zapovediše im govoreći, gledajte, čuvajte se kvasca farisejskog i kvasca Irodova. I mišljahu jedan drugome govoreći, to on nas ukorava. Zašto? Jer nemamo hleba. 4000 ljudi je nahranio sa nekoliko veknih hleba. 5000 ljudi je nahranio sa nekoliko veknih hleba. 9000 ljudi je Isus nahranio sa nekoliko veknih hleba. I njih 12 u čamcu imaju jednu veknu hleba i šta? Plaše se. I misle da ih je Isus ukorio zato što imaju jednu veknu hleba. Kakav paradoks. Isus je nahranio 9000 ljudi sa nekoliko vekni, a oni su uplašeni, njih 12 zato što imaju samo jedno. I onda Isus ide dalje i kaže, Isus im reče, šta mislite što hleba nemate? Zar još ne osjećate niti razumete? Zar je još okamenjeno srce vaše? Oči imate i ne vidite, uši imate i ne čujete i ne pamtite li kad sam nahranio 4000 i 5000 ljudi. Sad pazite, u prvoj sceni imate strah i neverovanje, u drugoj sceni imate strah i neverovanje, u trećoj sceni imate strah i neverovanje. Isus kaže, i slepi ste, i gluvi ste, i ne razumete, i srce vam je okamenjeno. Imate vrhunac. Prva scena nije tako loše. Druga scena loše. Treća scena prava katastrofa. I hajde da vidimo šta možemo da zaključimo o učenicima. Volio bi da zaključimo nekoliko tačaka o tome kako su učenici onda u ovom prvom delu evanđelja opisani. Broj 1. Strah koji ide od običnog do neshvatljivog. Možete pogledati na ekranu. Znači, oni se plaše i ne veruju. U drugoj sceni oni se plaše i vrište. Sjećate vrište kad su vidjeli Isusa Hrista? I u trećoj sceni oni se plaše na ironičan način, Marko kaže, od jedne vekne hlebe što nemaju. Kao da im se smeje. Strah. Učenici su opisani, sledbenici Isusa Hrista su opisani kao oni koji se plaše Isusa Hrista. Da li je moguće da mi budemo učenici koji sledimo Isusa Hrista, da se plašimo Isusa Hrista. Ali pogledajte koji je to paradoks. Jer svi akteri u ovih prvih 6 poglavlja se ne plaše. Imate čovjeka koji je opsednut iz Gadare. Jer sjećate, Isus odlazi u Gadaru, izbacuje demone iz onoga čovjeka i kaže, svi u Gadari su se poplašili. Ušli su demoni u svinje su se podavile. Znate taj događaj, jel? I kažu, svi, molim te, idi iz ovih krajeva. Zašto? Kaže Marko, jer su se uplašili. Ali onaj iz Gadare koji je iseljen, on se nije plašio. On je rekao, please, ostani ovde. Drugo, žena koja boluje 12 godina od krvi, dolazi kod Isusa, dotakla se za njegove haljine, kaže on, ne plaši se kćeri. I ona se ne plaši. Treća ličnost, Jair, umire mu ćerka. Ova žena se ubacila u scenu koja boluje 12 godina. Još veća dramaturgija nastaje jer on isceljuje tu neku ženu, stao, priča sa njom, njegova ćerka umire. I on kaže, šta će biti? Ovi dolaze, kažu, ćerka ti umrla, gotovo. A on njemu kaže, šta? Ne plaši se. I šta on čini? Ne plaši se. I na kraju Grkinja, znate, taj čujen razgovor sa Grkinjom onom, i ona, on joj kaže, vi ste bukvalno psi. Kaže ona, ali psi jedu od mrva koje padaju sa stola od gospodara. Kako je ona uspela? Ništa se nije plašila da razgovara sa Isusom Hristom. Učenici se plaše, a svi ostali u prvih 6 poglavlja se ne plaše. Ova iz Gadare se ne plaši, Jair se ne plaši, žena se ne plaši, Grkinja se ne plaši, ali
učenici se plaše. Tačka broj 2. Neverovanje. Oni nemaju veru. Pogledajte. Vidite ove tri scene. Između ove tri scene Marko ubacuje druge dve scene. I te druge dve scene su hranjenje mnoštva. Zašto? Da bi isto kao kontrast. Imate kontrast između učenika koji ne veruju u čamcu i Hristovo fantastičnog čuda sa umnožavanjem hlebova. Vidite, zašto je Marko stavio to tu baš u sredinu između ove scena u čamcu, da bi pokazao koliko veliki kontrast postoji između onoga što je Isus činio i onoga kako se učenici ponašaju. Isus 5000 hrani, oni ne veruju u čamcu. Isus 4000 hrani, oni ne veruju u čamcu. Marko to nije morao da stavi jedno pored drugog, ali on je namerno stavio jedno pored drugog da bi pokazao koliko učenici imaju problema sa verom. Tačka broj 3. Motiv tajnovitosti. Verovatno ste čuli za ovo. U Marku, u svim drugim evanđeljima, idite i propovedajte. U Marku, nemoj nikom da ste govorili o meni. Možete zamisliti, dođe Saša, vaš pastor, a moji dobri domaćini jako su me lepo i primili, ugostili, i dođe ovde jedna subota i kaže, nemojte slučajno da ste govorili o Isusu Hristu. O svemu možete, ali o Isusu Hristu nemojte govoriti. Šta bi vi rekli ovo? Šta se dogodilo s tom na putu u Srbiji? Jel bi to bila reakcija odmah prvo? Something is wrong. Zašto da mi kao hrišćani ne govorimo o Isusu Hristu? A pogledajte ovde, hajde pratite me. Prvo poglavlje. Marko. Isus je rekao demonima da ne govore o njemu, Isus je rekao učenicima da ne govore o njemu, Isus je rekao vođama da ne govore o njemu. Marko 1. Ja ću jako brzo proći kroz ove tekstove, jer vreme nemilosrdno ide. Marko 1.25. A Isus mu zapreti govoreći, umukni i izađi iz njega. Umukni, ćuti. To je motiv tajnovitosti. Ćuti, nemoj da govoriš. 1.34. I ne dadijaše đavolima šta? Da ga kazuju, da ga poznavaju. Matej 1.44. I reče mu, gledaj šta? Da nikome ništa ne kažeš. Govorimo o Marku stalno. Marko 3.12. I mnogo im prećeše šta? Da ga ne prokažu, da ne govore o njemu. Marko, možete da čitate na još mnogo mjesta, sve ove tekstove, da ne idem sad, da ne uzimam vaše vreme. Uvek Marko dođe i kaže da je Isus ima rekao, nemojte da govorite o meni. Idu sa gore gde se Isus preobrazio, nemojte nikom da govorite. Imate tri teksta učenicima, nemojte da govorite. Zašto? Postoji problem. Oni imaju strah, oni ne veruju, oni su slepi, gluvi, a kad čitamo ovo da ne trebaju da govore o njemu, gluvonemi, ne mogu ni da govore o Isusu Hristu. Paradoks učeništva. Oni su učenici koji slede Isusa Hrista, ali ne mogu da govore o njemu, jer onaj koga slede im je zabranio da govore o njemu. Oni se plaše, iako svi ostali se ne plaše. Oni ne veruju, iako svi ostali oko njih veruju. Tačka broj 4. I nakon toga polako privodimo kraju. Treća scena u čamcu je opisana u sredini. Tako što je na početku opisan događaj da je Isus iscelio gluvog. I onda ide scena u čamcu i onda ide isceljenje slepog. Vidite? Isceljenje glupog, isceljenje slepog. A u sredini? Znate šta je u sredini? U sredini Isus kaže, učenici su slepi i gluvi. Isus isceljuje slepca, Isus isceljuje gluvoga i oni su progledali i pročuli su, ali učenici su i slepi i gluvi. To je taj tekst u Marku koji smo čitali u 8.18. O da, dragi moji, u evanđelju po Marku, u prvoj sceni koja opisuje tu službu u Galileji, učenici koji su trebali da slede Hrista, da budu pored njega, su opisani u potpunosti u
u drugačijem svetlu. I na kraju zaključak. Učenici su oslikani na isti način kao i najveći negativci na početku evanđelja. Ako čitate tekst u četvrtom poglavlju, Isus je rekao da su drugi, 4.11.12, slepi i gluvi, a na kraju je rekao da su učenici slepi i gluvi. Isus je rekao na početku u trećem poglavlju, 5. i 6. stih, da su drugima odrvenila srca, a onda u 6. poglavlju, 52. stihu, da su učenicima odrvenila srca. Ono što su bili drugi na početku ovog evanđelja, drugi, ne apostoli, drugi narod taj pokvareni i neverni, i način na koji je opisan narod na početku, na kraju, to je isti opis za učenike. Oni su znak jednakosti. I na kraju, koji je problem? Zašto se učenici plaše? Zašto učenici ne veruju? Zašto su učenici slepi? Zašto su učenici gluvi? Zašto su učenici gluvonemi? Zašto oni ne veruju? Zašto imamo takav opis učenika? Zato što učenici, nažalost, ne poznaju ko je Isus Hristos. I pogledajte, imate progresivno izraženu ovu ideju. U prvoj sceni u čamcu, šta su učenici rekli? Ko je ovaj? Pa molim lepo, da li je moguće da oni slede nekoga za koga ne znaju ko je on? Vi kad pročitate prvu scenu u čamcu, vi mislite, pa nije, možda sam pogrešno razumeo. Nemoguće, pa sledbenik je onaj koji sledi nekoga i ko treba da zna ko je taj koga sledi. Ali u drugoj sceni Isus ide, a oni kaže, uplašiše se i kaže, fantom! Prvo ga ne znaju, onda su ga nazvali fantomom i na kraju su opisani kao slepi, gluvi i koji potpunosti ne razumeju. Glavni, temeljni problem, ta glavna cigla na kojoj se zida, čitav ovaj zid neverstva od učenika, jeste da oni ne poznaju Isusa Hrista. Zato što ga ne poznaju, zato ga se plaše, zato mu ne veruju i zato su opisani kao slepi i kao gluvi. I pogledajte, glavna tema u Evanđelju po Marku je u suštini, jedna od glavnih tema je ko je Isus Hristos. Prvo poglavlje, 27. stih. Prvo poglavlje, 27. stih kaže, i uplašiše se svi tako da pitahu jedan drugoga, šta je ovo i kakva je nauka ovo nova, da sa vlasti i sa duhovima nečistim zapovjeda i oni ga slušaju. Ko je ovaj čovek, nova nauka? I takvu silu ima. 4.41. Učenici u čamcu uplašiše se vrlo i govorahu jedan drugome, ko je ovaj? Dakle, da ga i vetar i more slušaju. 6.2.3. I kad dođe subota, poče učiti u zbornici i mnogi ga slušahu, divljahu se govoreći, znate šta, otkud ovom to? I kakva mu je premudrost dana? I čudesa takova rukama njihovim čine se. Nije li ovo drvodelja, sin Marijin, brat Jakovljev, Josijin, Judin i Simunov, i nisu li sestre njegove ovde među nama? Ko je ovaj? Ponovo tema. I 8, 27 i 29. I izađe Isus i učenici njegovi iz sela Cesarije Filipove i putem pitaše učenike svoje govoreći im šta? Ko ljudi govore da sam ja? A oni odgovoreše Jovan Krstitelj, drugi Ilija, a drugi koji od proroka? On im reče, šta vi mislite? Ko sam ja? Nakon ove tri scene u čamcu, Isus njih pita, šta vi mislite? Ko sam ja? Glavni problem učenika je da su oni bili sledbenici, koji su bili slepi i gluvi, koji su slijedili Isusa Hrista, koga nisu ni poznavali ko je on. Suština učeništva, to je moj prvi zaključak za ovaj vikend, jeste spoznaja Boga. Mi smo mnogo govorili u ovom tromesečju kako da podučavamo jedne, kako da poučavamo druge, kako da sa siromašnima, kako sa bogatima, kako sa obrazovanim, kako sa neobrazovanim. I to je jako važno. Ali najvažnija stvar u učeništvu je da je suština učeništva da upoznamo Boga. I želeo bi na kraju sa pet tačaka da, ja verujem da nas Marko sve nas poziva na ovo. Tačka broj 1. Shvati da je spoznaja Boga
najvažnija stvar u tvom životu. Mi treba da shvatimo da je najvažnija stvar zbog čega smo ovde na ovoj zemlji da upoznamo Boga. Postoji jedan citat od Parkera, on je napisao knjigu Knowing God. On kaže, kada postaneš svestan činjenice da je glavni razlog zbog kojeg si ovde da upoznaš Boga, većina od tvojih životnih problema doći će na svoje mesto. Dragi moji, glavna stvar u našem životu, zašto mi živimo na ovoj kugli zemaljskog, je da upoznamo Boga. To bi bilo kao kada bi vi živjeli u Kaliforniji ovde i ne znate ko je glavni čovjek u Kaliforniji. Ne znate da pričate jezik s kojim pričaju ljudi. Ne znate s koje strane se vozi auto ovde. Ne znate kako dođete do ove crkve. Ne znate, ništa ne znate u Kaliforniji. A ne bi bilo nemoguće živeti. A vidite, mi živimo na zemlji. I kako to izgleda da mi živimo na zemlji, a ne znamo onog koji je postavio pravila za ovu zemlju, koji je postavio ovu zemlju, koji nas je stvorio da živimo na ovoj zemlji. Ne znamo ko je on. Zvuči logično da živimo na ovoj zemlji, a da ne poznamo čija je to zemlja i zbog čega smo mi tu ovdje. I malo je smešno da mi govorimo sad ovdje, mi smo u crkvi, mi sad govorimo o poznanju Boga. Jel tako? Znači, sad poznamo Boga. Ali tačka broj dva. Shvati da je verovanje u Božje postojanje sasvim različito od poznavanja Boga. Verovati da Bog postoji je jedna stvar, ali verovati, to jest poznavati Boga, ko je taj Bog, je nešto sasvim drugačije. I drugi poziv koji nam upućuje Marko iz ovog teksta jeste da, broj jedan, znamo da je najvažnija stvar da poznajemo Boga, te ćemo biti motivisani da istražujemo. Broj dva, to što verujem da Bog postoji ne znači da ga poznajem. Broj tri, budi ponizan. Boga možemo upoznati samo ako nam se On otkrije. Broj jedan, jako je važno da upozna Boga. Broj dva, verovanje da Bog postoji ne znači i da ga znam. Broj tri, ako želim da ga upoznam, Bog je taj koji će da se otkrije. Kaže C.S. Lewis, sljedeći citat, možete da čitate na engleskom ako vam je lakše, s vaše desne strane. Kada govorimo o poznavanju Boga, inicijativa leži na njegovoj strani. Ako se on sam ne pokaže, ništa što bi moglo da učiniš neće ti omogućiti da ga pronađeš. Šta više, on se više otkriva nekim ljudima nego drugima. Ne jer on ima svoje miljenike, već zato što je njemu nemoguće da se otkrije čoveku čiji je ceo um i karakter u pogrešnom stanju. Ali inicijativa dolazi od Boga. Tačka broj 3. Tačka broj 4. Ukloni svaku prepreku koja te sprečava da ti se Bog otkrije. Ponekad bi Bog želeo da nam se otkrije, da ga upoznamo. Ali postoje neke stvari u našem karakteru, možda neki greh, možda nešto loše, što nas sprečava da se Bog otkrije nam i da ga poznamo. Čitam knjigu Cost of Discipleship od Dietrich Bonhoeffera i on govori koliko je važno da mi dođemo u stanje i u situaciju gde će Bog moći da nam se otkrije. Tačka broj 5. Gledaju Hrista, pogotovo u njegovo otkrivenje na krstu, jer ćeš tamo spoznati Boga. Ja nekada tako razmišljam, nekada me zaboli glava od mog, nekada mislim da filozofiram, ali kaže Ellen White da trebamo svakoga dana da posvetimo jedno vreme da razmišljamo o tome šta se dogodilo na krstu. Jer je na krstu opisana ljubav koju ćemo proučavati kroz čitavu večnost. Jer je na krstu opisana ljubav od našega Boga u koju anđeli žele da zavire, ali ne mogu. A kažu, vi možete da zavirite. Koliko god da znate Boga, koliko god godina ste u crkvi, ja vas ohrabrujem ove večeri da još više zakopate u te tajne božanstva i njegove ljubavi, pogotovo na krstu Golgote. I da pokušate da ga upoznate još bolje. I tačka broj 6. Shvati da proces upoznavanja Boga nikada ne može da bude gotov. Kaže Dietrich Bonhoeffer, iako je dobro da tražimo da spoznamo svetoga Boga, verovatno nije tako dobro da pretpostavimo da smo ikada dostigli to
spoznanje. Vidite, ako mi dolazimo u crkvu koliko god godina i na kraju kažemo ja poznajem Boga, to je greška, zato što ćemo se limitirati. Limitirat ćemo našu poznanje koje Bog želi da svakoga dana bude dublje i dublje. Spoznaja Boga, spoznaja Hrista je glavna stvar u učeništvu koju možemo da naučimo iz prvih 6 poglavlja Evanđelja po Marku. Učenici su bili slepi i gluvi. Oni su bili sledbenici koji su slijedili nekoga koga nisu poznali. Ja mislim da danas živimo u jednom vremenu kada sebi takvu stvar ne smemo dopustiti i ne smemo priuštiti. Ko je Isus Hristos? Da li ga ti poznaješ?